Považi Bog, rode moj, ovo je moja zemlja. Ovdje sam odrastao. Na ovoj zemlji su me podigli otac i majka. Ovo što vidite iza ove topole i jasenove vrbe, tu je nekad bila livada. Ispod livade je potok gdje sam pecao ribe. A na livadi tu igrali smo fudbal. Imao sam, znate, onu bubamaru, onaj fudbal, kožni. Retko koga je imao u to vreme. Pa su se deca iz ovog kraja, stariji i mlađi, okupljali. Pa smo šutirali ovdje od jutra do mraka. A na ovom parčetu zemlje, gdje je sada ova detelina, tu je bila bašta. E tu je moja majka sadila onu čuvenu baštu o kojoj sam vam već pričao. Znala je da u jesen ostavi seme, a na proleć da zasadi baštu, a svako seme da lizne. Što ja tada nisam znao, a sada mi svi pametnjakovići to dobro znamo, da je majka biljci prenosila njen genetski kod da bi biljka davala plodove koje će da hrane njenu decu onako kako treba, da izrastu zdravo, visoki, pravi, mudri, pametni. Možda zato ima dosta ove sede kose. Znate, imao sam ovih dana dosta putovanja, promocije, predavanja. Znam da je većina od vas to pratila i nisam stigao da snimim neki novi video, ali evo sada koristim priliku pa da vam kažem i sve što sam spoznao i saznao ovih dana. Imao sam zaista divna iskustva, upoznao sam veliki broj ljudi, divnih ljudi, a pre par dana sam bio i u manastiru Sveti Luka u Bošćanima i tamo sam razgovarao sa zaista svetim čovjekom, igumanom Aleksejem. Moja topla preporuka je da odete tamo, a ne bih sada vam pričao o tom manastiru i o igumanu Alekseju. Moja je velika želja bila da ga upoznam, jer da, odavno pratim njegov rad i znam ko je on. Imali smo tu čast da je proveo 2 sata sa nama i razgovarali smo o mnogim temama. Poverio mi je neke teme i možda je to još jedan od razloga onog mog optimizma za koji mi svi pitaju kako, Milane, možeš da budeš i znamo gdje nalaziš taj optimizam da se smeješ na svu ovu situaciju. Dragi moji, pa i meni je poznato da smo izdati, da smo prodati, da sve ovo loše što se dešava kod nas, sve ima svoj razlog, zašto i zbog čega. Ali ne želim o tome da govorim. Jednostavna stvar, ne želim to da primam u sebi. Vidim, ali nek prođe. Tako isto i vama kažem. Pustite, nek prođe. Ali dozvolite i otvorite se da uđe ono pravo u vas, ona suština, ono pravo znanje. Znate zašto sam ovdje? Pa evo, ovaj grumen zeme. Svi vi koji ste u inostranstvu, miriše Srbija. Znate dobro, miriše ova naša gruda zemlje. To nije obična zemlja. Znate, sve što vidite, sve to živo. Sve ovo oko nas je živo. U njima se nalazi Sveti Duh kao što se nalazi u nama. Sve ove male bubičice, male životinjice, drveće, cveće, sve to živo. Mi moramo napokon shvatiti da naš duh obitava među duhovima. I sada tu se postavlja pitanje. Šta može da je zemlja da vam da? Šta zemlja može da vam da? Pa sreću. Zemlja će vam dati sreću. Kažu da je hormon sreće u zemlji. I zato se treba igrati sa zemljom. Govorim stalno da moramo da se vratimo u prirodi. Ali ljudi koji žive u gradovima, oni ne mogu. Znate, nije lako vratiti se prirodi i da šetaš ovako pokatkad bosonog. Naravno, nikad po mokroj zemlji, to znate, samo po suvoj zemlji se hoda bos.
jel tako, ona ima negativni naboj i izvlači taj pozitivan naboj iz vas, odnosno bolesti i sve te negativnosti koje nosite u sebi. Mokra zemlja to neće uraditi. Mokra zemlja samo će vam vratiti isto taj pozitivan naboj i bit ćete još bolesniji nego što jeste. Zašto govorimo o duhu zemlje? Ovo su meni ostavili roditelji, ovo parče zemlje. I neko kaže, iako ima ovde dozvolu za 4.500 kvadrata turističkog gradnje, ne govorimo o materijalnom dobiti. Ona je takva kakva jeste. Ali ovo je duhovna. Duhovna dobit koja je meni data. Da shvatim i ostavljen. Da shvatim kako sam se ukorenio ovde, kako sam stvorio svoje stablo i kako ću stvoriti svoju krošnju, svoj duhovan život. Sve što je stvoreno od Boga, znate, sve to dobro. I sve je apsolutno dobro. Sve ono što je stvoreno od čoveka radi dobiti, nažalost, nema tu snagu. Nema tu moć da nas nauči. I zato se moramo vratiti tom apsolutnom dobru. Kada se vraćam svojoj zemlji, vraćam se izvoru. Vraćam se svom duhu. Duhu nastajanja. Duhu postanka. I pre neki dan imao sam priliku da upoznam jednog momka za koga bi verovatno 95% ljudi rekli da je lud. Ali znate, on je samo dobar. On je izbacio iz sebe, čak je izbacio iz svojih misli, zle misli. Ne želim da misli o tom. Nažalost, današnji ljudi su takvi, kada vide takvog čoveka, oni kažu da je lud. Čak imate te poslovice, dobar i lud. Pa zašto je to tako? Ali dobro, ajde, nije moje. Da vam kažem šta sam s njim pričao. Govorili smo o jeziku. Pitali smo ga za srpski jezik, iako mi smatramo da je jedan od savršenijih svetskih jezika, i on i dalje nije savršen. Najsavršeniji jezik, to me je podsjetio, znači, to sam i ja davno znao, ali sam izgleda zaboravio. Najsavršeniji jezik je jezik prirode. Čovjek je napravljen da govori jezikom prirode. Znači, čovjek može da pomiriše ovu detelinu i da zna kako ona govori. Može da čuje bubice, pse, ptice. Ovu malu koku ovde što kljuca oko mene. Komšina, kljok, kokoška. Došla malo da se ogrebe od detelinu. I da zna šta ona govori? Kako govori? A mi smo zaboravili jezik prirode. Znate zašto smo zaboravili jezik prirode? Zato što je jezik prirode istina. Čistoća. Sveti duh i govor samog Boga. Toliko smo se udaljili od svega toga da mi ne znamo da pričamo. Ne znamo da opštimo sa prirodom. A naši su stari znali. Sjetite se ono što sam rekao moje majke. Lizne seme pa zasadi. Evo one vrbe, tamo sam brao te mlade vrbe, pa sam kasnije iz čaše pio taj prirodne aspirine koje mi majke davala. Naši su znali da opšte sa prirodom. A mi nikako. Pa kako da se vratimo? Šta da radimo? Veliki problem, ljudi. Zaista je veliki problem koliko smo daleko jedni od druge. Koliko smo zaboravili da cenimo dobrotu. Koliko smo zaboravili da cenimo stvoritelja i sve oko nas. A opet, kažem, taj optimizam me ne napušta. Morao sam da odem do Bošnjana, da upoznam igumana, da popričam sa njim, da čujem tajna znanja koje u etru prostora manastira
ostavio starac Gavrilo. Njegov je grob tamo, znate. Morate da odete. Divno mesto. Jako i ne ulazim u crkve, jako retko, jer su mi nekako izgubile tu draž koju su nekada imala, tu čistoću. Nekako mogu da je osetim. U tom maloj crkvi tamo sam zaplakao. Toliko mi je bilo lepo i milo. Pravo izvorno pravoslavlje. Ono o kome ja govorim i za koje se borim. Naravno, neko će pitati, čekaj Milane, ti govoriš o staroj religiji, govoriš o tome. Ljudi, sve je to isto. Sve je to isto, sve je to taj nit koji je u nama i koji nikad nas nije napustao. Uvijek je bio u nama. A druga stvar, morate znati da svet, da prošlost, sadašnjost, budućnost, sve je to jedno. Sve to u jednom. Nigdje mi nismo odlazili i dolazili. Uvijek smo bili u jednoj tačici. Zato je najbolje da se nađete tamo gdje ste rođeni. Ako možete. Znam da ovo slušaju većina onih u inostranstvu koji su daleko i koji neće moći i ne mogu da dođu. Ali znajte, vratit ćete se i vi. Vratit ćete se u svoju otačbinu. Nije ovo naša domovina, nismo ovdje mi pavili domom. Ovdje je naša otačbina koja je uvijek bila od oca na sina, od oca na sina, od dede, oca, sina. Tako teralo hiljadama godina. I sad je došlo to vreme kad je zlo ispililo na površinu i svi ga se plaši. E pa, ovdje sam da vam kažem da se zla ne treba plašiti. Znate zbog čega? Znate ko će ga uništiti? Pa samo zlo će uništiti samo sebe. A na nama je da budemo dobri. Čitate i slušate na sve strane, ja ću to ponoviti. Budite dobri do krajnjih svojih granica. Do krajnjih svojih granica da mislite da ne možete više. Budite i tada dobri. Rodite u sebi onu čovečnost, bogočovečnost, onu milinu obraćanja, govora, slušanja, pažnje, ljubaznosti. Preko nam je potrebna. Znate zbog čega? To je oružje. To je oružje protiv zla. To je oružje protiv zla. Ljubav, dobrota, čestitost, poštenje, moral, etika. Koko? Doći. Koke mi kradu detelinu, ali šta da radimo? Moramo da delimo. Moramo da naučimo da delimo, je li tako? Na kraju krajeva, i ovo detelina je. Bože, nije samo moje. Tu je ideje, trenutno, da se ja radujem i budem srećen dok je mirišem. A zašto je zlo ispililo se, to ćete pitati. Pa, znate, stvoritelj je apsolutno dobro. Kod njega nema ništa lošeg. Ali naša slobodna volja koja nam data da shvatimo, rodila je to zlo. Nažalost, ono su ispilili iz nas. Ta misao izašla je i počela da uništava svet. Tako da je svaki greh i svaka zla misao u stvari uništenje. Uništenje samog čovjeka, uništenje ovog sveta. Zato vam kažem, ide kraj. Ne može više zlo toliko stvari da učini, a da ne zdrobi samog sebe. Samu sebe. Tako da, vreme koje je pred nama jeste teško, ali naučite da se radujte. Vreme koje dolazi iza toga je ono vreme na koje čekamo hiljadama godina. Vreme bogočovečanstva je vreme nebeskog carstva na zemlji. Zašto to govorim? Pa upravo sam rekao, imao sam susrete, imao sam čast da popričam sa jurodivim ljudima, ljudima koji čuvaju znanje, koji znaju šta se sledi,
i šta je pred nama. Većina ljudi se tog vremena plaši, ali molim vas, nemojte se plašiti. Sad je vreme da budete hrabri. Hrabrost ne samo sa delima, nego hrabrost sa rečima. Izađite i recite ono što znate. Nemojte da osuđujete, ali rasuđujte. Razmotrite to u svojoj glavi i shvatite šta se to dešava oko nas. Nisam taj ko će da priče, koji će da komentariše imena. Znate, ne bavim se jednoćelijskim organizmima. Ne želim to da radim. Bavim se kosmogonijom i bavim se svima ovima obrme što se dešava oko nas. Evo, jedan mali cvetić za vas. Vidite li ga? Za vas koji ste u inostranstvu, umirišite srpsku zemlju. A za vas koji ste po velikim gradovima, prisjetite se da ovo sve imate u svom kraju, tamo gde ste rođeni. Odakle ste potekli. Odakle je vaš izbor. Vidite ovu malu pupicu. Ovde je nekad bila kajsija. Velika kajsija. Moj tata je voleo ovde da sedi i da tihuje, da gleda gore u svoju kuću, da razmišlja o svom životu, šta je uradio, šta je učinio. I da tako pokad kad popriča sa mnom, da ja njemu prenesem svoje misli, svoje ideje, a on meni da onako u tri rečenice da kaže mudrost, mudrost svete. Znate sami da stalno govorim, naučite da govorite, naučite da pričate, jer srpska azbuka je molitva. Ali nemojte da dozvolite sebi da vam tako neki stari, mudri čovek, ovako po srpski, dok vi njemu govorite, odmahne ruku i kaže, eh, ta čuvena reč, uzvik, šta god je, to srpsko eh me je uvek oduševljavalo. U njemu je mnogo što rečeno. Tako da ja svim ovim vlastodržcima i ovima koji pokušavaju da porobe dobrotu čovečanstva mogu sa ove klupe na koje me otac učio samo da mahnem rukom i da im kažem eh, završeno je sa vama. A vama, dragi dobri ljudi, poručujem, nasmejte se. Otkrite dobrotu u sebi. Napunite vaše duše i krenite napred. Mirišite zemlju. S Bogom, rode, vidimo se uskoro opet.